Stoper. Ne mrdaj! Sad će ga šik. Hoće Ožen. Opa! Bravo, kuma, dobro ga je. Stoji još i dalje. Malo ovi ne mrda. Hoće. Ovo je ko na trci. Kako mi te brodove radimo? Vidi ga, prajo šta iđe. Eno dodio je more. Vidi tamo kuće. Bude Milan. Znaš nije to ovakve ča. Viš šta radi komandni možda? Gdje Korolija i tebe, Korolija nije. Vi ljudi bokse. Ovo sporije iđe od ovih. Koliko je lakši? Bog temo, tako će da lakši. Lakši je 5 puta od ovoga. Ajde ga lipnije, brate. Nećete, nećete Ne dogoditi. treba sidra bacat uopće. Jeba, mate, šta će isao? Ne treba sidra bacat. Neće on je bio lusak. Vidi tamo svita možeš. Nezadnjicu, serije. Vodosput. Gagi! Ne mora ovo. Hoćemo li što? Gada.